danas, ljudi moji, igram ekstremne žmurke sa mojom devojkom u 100 evra. Igrat ćemo 5 runde i ko prvi stigne do 3 pobeđene runde osvaja 100 evra. A ti odmah opali subscribe i like ako želiš da još snimam videe sa mojom devojkom. Idemo u video. Evo nas u Hajdor daju, ljudi moji, i tu je moja Molikina, cura fina. Brate mili, Molika, jesi spremna za 5 sekundi? Krećemo u najjači hide and seek. Naravno da sam spremna, znači jedva čekam da te pobedim pošto si ti najveća nubara. Okej, gde smo se teleportovali, alo? Šta se sad radi ovde? Jao, koji ću ja da budem? Ja sam prvi hajder. A ti si seeker? Nemoj da miriš, brate! Ajde, imaš 10 sekundi da se sakriješ, znači sve mi je crno. Ne, 10 sekundi, sakrivam se, evo, brate, odmah se sakrivam, ne znam šta treba da radim, brate mili, ovo je komplikovano, jer mogu da se pomeram posle. Ti si najveći noob, tako da sigurno ću odmah da te nađem. Ćuti, brate, 2 minuta imaš da me nađeš. Ja sam se brzinski sakrio, nisam ni znao šta trebam da radim, samo sam se pretvorio u neki šator odmah. Ej, pa ne možda pucaš tako, vidim te, gle kako si daleko od mene. I najjače, brate, pa mogu da pucam, naravno da mogu. Znači Nube 1. Znači Nube 1. Gde ulaziš u kuću? Ne ulazim. Gde ulaziš u kuću? Okej, pucaš tamo, vidim te, Nube. Pucaš tamo, tražiš me, ali ne ide ti dobro, baš najbolje. Znači Nube 1, aha, eno su šatori tamo. Nemoj šatori, nisam u šatori, obećavam ti da nisam u šatori. Aha, da nisi ti ovo možda. Pa šta je ovo bilo što sam zviznuo? Ej, pa neću, što mi je zviždalo? A što mi je zviždalo, brate mili? Pa naravno da sam bolja od tebe, vidiš kakav si noob. Nisi bolja od mene, Nube 1, nisi bolja od mene, 1-0 je za tebe, što ne znači da si me pobedila, jesi ti normalna? Znači bolja sam od tebe svakako, očekujem 100 evra na 100 da mi daš odmah, znači ne moramo više ni da igramo, ja znam da ću te pobediti, evo vidjet ćeš. Ne, nećeš me pobediti, krećemo sigurno sad u novu rundu. Sad je nova mapa u pitanju, get ready, da vidimo ko će biti hide and ko će seeker da bude sada. Sakri se, Nube, 15 sekundi imaš i krećem, crni mi je screen. Moraš dobro da se sakriješ, jesi me čula? Čula sam. 1 i krećemo, dobio sam pištoljče. Moja Molikina, cura fina. Da li si možda ovo ti, nisi? Gde ću da te nađem, sada imam puš. Nećeš me nikada naći. A ti si jedna majmunka i ću da te nađem sad odmah. Šalio sam se, nemoj da se naljutiš na mene što si majmunka. Nemoj, mislim nisi majmunka, ovde cveće, ništa. Ma u kuću si ušla ti 100%, znači u kuću si ušla 100%. Ne možda mi se sakriješ i to nas prat negde si otišla. Moramo ovamo da te pucam. Stolovi, stolice. Fali jedna stolica. Ojoj, brate mili. Definitivno moram te nađem. Gde si ti? Pa ne znam. Pričaj mi, jesam blizu, toplo, hladno, nešto mi reci. Pa ne znam, onako mlako. Mlako? Voda je mlaka. Stolice. Čuo sam da si zviznula negde. Vidio sam na mapi. A to se samo zvizne, znači to nije fair. Pa nije fair, ali ću da te nađem, negde si dole, brate mili, još minut imam, već se nerviram. Sve sam ispucao, brate, ne mogu te nađem. Okej, moram sad da te nađem, Pa noob si, naravno da ne možeš da me nađeš. Jel me vidiš barem gde sam? Naravno da te vidim, ja te uvek vidim. Naravno da me vidiš, pa reci mi gde si. Pa neću da ti kažem, pa nije to fora. Video sam gde si zviznula, ali ne mogu da dođem do tebe. Ovde si negde zviznula. Gde si bre, Mikice moje, Molikice, gde si? Gde bežiš? Gde si nestala? Gde si nestala, još 4 sekundi da te jurim, dođi. Gde bežiš? Stani. A ne može. Brža si od mene. Vidio sam te, Molikice, mrtva si 1-1. Gde si nestala? Uzela si ceo kauč. Stani, još 18 sekundi. Ne mogu da te ubijem, ej. Ne, još jedan kill. Ne! 1-1. Sram te bilo. Ko je sad noob? Ti si noob. Sad sam mnogo ljuta. Više nikad neću snimati sa tobom. Nema toga, nema pretnji sa snimanje. Znači 1-1 je, a do 3 se igra Molikinice, moja finice, cura finice. Nemoj da mi se Idemo u sledeću rundu. Nemoj se ljutiš. Opet ista mapa, neću ova, ona kuća je bolja. Ko je sad seeker? Ja ću već da krenem da bežim. Mislim da sam ja hajder. Hajder, to mi daj, brate mili. To mi daj hajdera, brate. Ajmo, ide se sakri da...
moram da se sakrijem dobro, moram da se sakrijem dobro. Nemoj da budeš kao Moram noob da se- prošli put da te nađem odmah, znači. To je to, mislim da sam se sad profesionalno sakrio. Sakrio sam se definitivno profesionalno i nećeš me naći, ovog puta ja pobeđujem, vidjet ćeš. 2 minuta i 15 sekundi. Dobro, pa Samo- pričaj mi toplo hladno, moram i ja da znam gde si. Ne možeš da znaš. Pa toplo hladno mi barem pričaj, nisi fair, ja sam tebi pričala. Nema, hladno, mnogo, na drugu sam celu stranu. Joj, gde si se sakrio? Hladno, brate, znači rekla si mi hladno da ti pričam. Ja, na moju baštu da ideš, molim te, na moju baštu. Please, na moju baštu samo. Zašto? Da nisi ti možda Šalim tu? Pa zezam te, logično da te zezam, naravno da nisam u baštu, brate mili, nisam u tu baštu, možda sam u neku drugu baštu. Nema drugih bašta, ima ona tamo jedino. Nisi čula da sam zviznuo, dobro je, nisi čula da sam zviznuo. Ne, pa naravno kada samo pričaš, normalno da neću da čujem. Jao, gde si više? Još 50 sekundi ti je ostalo, nube moj, a ti si u ambar otišla, ja sam na drugu stranu od ambar, mogu toliko da ti kažem samo i neću više ništa da ti kažem, bukvalno ništa ti ne govorim više. Dobro. Ništa ti ne govorim više. Ne, bežim, koga si- ne mogu da preskočim. Kutija, uzimaj kutiju, beži. Koga sam ja? Nemoj da mi zviždiš. Gde si se Možda sada sakrio? Ne znaš, brate, postao sam nevidljiv sam postao. 14, 13 sekundi, 12, 11, 10, ne možeš da me nađeš. Nube, evo me ovde, beži, Marfika. Apsolutno te nijednog trenutka. Kakav si... Evo me, okreni se, pobjeda 2-1 za mene, ko je sad Nubana. Kako Ko je si sad Nubana? bezobrazan. Idemo u sljedeću rundu i još jedna pobjeda i ti si izgubila, samo to da ti javim 100 evra Vidjet da mi ćemo. spremiš odmah. Ne, ti ćeš mene da spremiš, vidjet ćeš. Ipak sam ja Molika, Prelazimo u novu mapu, ovo je neki hotel. Šta sam sada da vidimo? Verovatno Siker. Sakrivaj se, ženče moje. Ajde da vidimo, gde ćeš da se sakriješ baš? 2, 1 i kreće, Marfika. Da li si se sakrila? Jesam. Toplo hladno da mi pričaš kao ja tebi. Dobro. Odmah ovde, možda si ovde ispred mene odmah. Nisi. Mora da se sakrivaš dobro. Pa naravno da se dobro sakrivam, ja sam ipak pro u ovoj igrici. Mnogo si hladno, mnogo hladno. Mnogo hladno. O, ljudi moji, mnogo sam hladno. Hladno, sve je hladno. Hladno, a kad je vruće, onda sam Kako da se popnem gore, brate mili? Negde si ovde bila. Čuo sam zvižduk, negde si ovde bila, brate mili. Gde si, Nube? Pa ne znam, Gde si? neću Sad ti znam kažem. da si ovde. Neću da ti kažem. Ljudi moji, ako ste vi vidjeli gde je zviznula, ja nisam video, znači zviznula je na 1 sekundu, bukvalno, ali ovde negde je zviznula, tako da ne znam gde Dobro je, pa nisi bukvalno ne. video, sad sam zviznula opet. Daj me, nemoj zezati, brate, sad ću da stojim samo i da čekam da zvizdiš, brate mili. Jel može gore da se popne? Da znaš, ostalo ti još minut i 8 sekundi. Lele, popeo sam se gore sad, sad ću da te nađem, gore si negde 100%. Vidi koliko si mogla gore stvari da nađeš. Ne, negde mi svišti, ali ne vidim gde. Brate, mili, još 55 sekundi. Reci mi gde si, please, da pobedim, brate, za moj video. Molim te, mi pusti da pobedim. Neka, hvala. Molika, please. Ne želim reći. To nije... Ne želiš reći? Ne želim zato što si noob. Ja sam, vidi se, znači ti meni ovdje prišao sam ja noob, znači 100 evra na 100 da si mi spremio posle. Ne, brate, 2-1 je za mene. Gde si? Skočio sam dole sad. Dole si negdje 100%. Još 31 sekunda. Sad ćeš da vidiš ti, gde si, moram da te nađem. Brate, dođi vamo. Nećeš da pobegneš od mene. Pobeći ću, verujem. 15 sekundi, gde si nestao? Gde si otišao tamo? Stani, molim te, Molika, please. Znaš koliko sam ja najbolji dečko na svetu, please. Gde si nestala? Ne vidi gde si tamo. Pobedila sam te napokon. Sad ovdje ko je najveća nubar ovdje, jeli? 2-2 je, ljudi moji, odlučujuća runda je u pitanju. Znači ne mogu 100 evra da ti dajem, brate mili. Idemo u sljedeću rundu, za 30 sekundi kreće. Molika, iskreno, šta misliš ko će pobediti? Pa naravno ja, zato što si ti nubara najveća i ono... Ajmo mi da pustimo ljude da odluču u komentarima šta mislite ko će da pobedi u posljednjoj rundi. Get ready i nova mapa, najnovija mapa koje sam sad. Hajder, Seeker, Hajder mi daj. Hajdera mi daj, to mi reci. Ajde, sad se sakri. Jel ovo neki bilijar bio? Šta je ona mapa bila? Prošla mapa? Ne, sada ova mapa. Ovo je, brate mili, teretana. Ono što ja ne posjećujem.
Jao. Da, ovo je Joj, teret. sakrio sam se. Da, ovo je Sakrio sam se. Ovo je teretana u kojoj ti nikad nisi otišao. Sakrio sam se, čuti. Hladno. Dobra je, nisi vidio. Kuca mi srce. Ne zbog tebe, nego zbog igrice neke levo. Brate mili, jeste vidjeli ljudi ovo? Mutavo sam se. Ali jeste vidjeli, bukvalno je pored mene prošla. Ja moram promeni mesto. Zviždio sam. Moram promeni mesto, ljudi moji. Moram promeni mesto. Odmah. Ne, brate! Čula sam te sve sam te čula. Nisam se mutavo, jel da? Nisi se mutova. Kakav si? Iskuliraj me. Brate, ova mapa je mala. Laptopovi. Beži od mene, ne možeš me ubiješ. Gore, trči. Ne, pa ti me stižeš sve. Pusti me da bežim, brate mili. Ovo je ljudi moji loše jako. Ovo je ljudi moji jako loše. Gde si sada pobegao? Neću ti kažem, sakrio sam se ljudi moji. Još minut ima. Pobegao sam i, brate, profesionalno sam pobegao. Ti si dole, ja sam se popeo dole opet. Joj, nisam ti odgovorio valjda. Ne, molim te, nemoj da mi juriš, što sam ti rekao da sam gore. 30 sekundi, ljudi moji. Obećavam ti, ne pomeram se više. Znači, slušaj žvizduhe, sledeće, dajem ti šansu još 30 sekundi da me nađeš. Ljudi moji, tako sam blizu još 100 evra za 20 sekundi. Ne, nisi me vidjela. Ne, nisi me vidjela. Tamo. Molim te, ne, ženo, neću da ti dajem 100 evra, brate. Ne. Ha, pobedila sam te. 100 evra moram da im dam. Jao, pa ko je to 3-2 pobedio? Jeli Marfika, ko je sada bolji? Šta trebam da ti spremim, koliko para? 10 evra, jel tako? Ne, još 1-0. Mada, moglo bi da povećaš cifru za sve loše stvari što si mi rekao i kad uradio. Nikad u životu, znači dođem ti 100 evra, jel tako? Samo mi reci, jel 100 evra? Može, 350 evra i oprošteno ti je sve. Nemoj toliko, ljudi moji. Molim vas, bacite subscribe i like za part 2 da je pobedim i da ona meni plati. To je to što se tiče ovih žmurki, a ti ne zaboravi da klikneš ovdje i pogledaš prošli video. Ćao!